Daj mi će s mojom pesmom. Plati 3000. Kome? Pa pevačici. Njoj da plati. Pa za drugo ovo ću sam sebi da pevam. E, neće moći. E, moći će. E, neće. E, oće. Evo da vidiš. Ajde. Evo vidi. Gde si dušo, gde si rano, gde si sinoć bio, gde si sunce ogrijalo, ne živi se giljak, gde si noćas bio. Već je nedelja dana prođe, kako mi ne dođe, sunce zađe, pade tamo, a ja ostav sam. Ne volim kad mi neki prekida pesmu. Meni kaš. Te. A ne volim ni ja. I sjaši. Gospođa peva ovde, a ti si bezveznjak. Ova gospođa da ima veze ne bi pevala u ovoj rupi. A ti da imaš veze ne bi je slušao. A, tako, tako. Ti ćeš bre da me učiš o pesmi, jeli? A o pesmi ja ne mogu da te naučim, ali mogu da te naučim, recimo... Recimo, kako se leti u šank. E, baš bi volao da vidim. E, onda leti. Pusti me, pusti me da uđu! Pusti me, bre! Pusti me da uđu! Ajde, bok! Pa pobogu, čutura, šta ti bi? Pa ja sam to preduzeće podizao od prvih dana. Nisam stigao da se obučem, da se umijem, nisam stigao, oni hoće da me šalju u školu. Pa jezam ja neki jari živadin,